Ćao svima. Danas ću vam ispričati jednu veoma zanimljivu poučnu pričicu pod nazivom Najbolji radnik. Hajde zajedno da vidimo šta se to krije, kakva zanimljiva pouka u ovoj priči. Dakle, jednog dana na nekom privrednom gazdinstvu velikom prijavi se neki novi radnik da radi, tako. I šef mu kaže, slušaj, danas ideš u šumu i tamo treba da isečeš što više stabala. Da mu motornom testeru, ovaj ode i za jedan dan poseče sva stabla. I ovaj šef kaže, neverovatno, to nikad niko nije uspio da uradi toliko posla za jedan dan, to je neverovatno. Sljedeći dan dođe taj radnik i šef mu kaže, ej, danas idi, znaš šta, ovdje 50 godina niko nije popravljao ove ograde, kapije, sve tu, znaš, ima svašta se popravi. Kaže, evo ti alat, idi radi koliko stigneš. Međutim, ovaj radnik kakav je, ceo dan radi i popravi sve ograde, sve što je bilo tu da se popravi, sve na celom imanju, sve popravi za jedan dan. I šef kaže, ovo je neverovatno, ovo je najbolji radnik u istoriji univerzuma, ovo je znači, čudesno, hvala Bogu da se ovaj pojavio. I sljedeći dan kaže, aj danas da mu dam malo lakši posao, to je, toliko je fantastičan posao, radnik. I kaže, znaš šta, danas ideš u magazin, znaš, i tamo mi proizvodimo i krompir. I kaže, znaš, tamo treba samo da ih selektiraš u tri različite kategorije. Imamo jedne, tu je najbolji krompir, to je A kategorija, to ide na prodaju. B kategorije, to ti je neki koji kao ostanemo do sljedeće godine, kao proklija pa da posadimo novi krompir. I treće, to je malo ako satruo, mali, da bacamo. I radnik kaže, okej, okay. Ode on, evo, ceo dan u magazinu, dođe kod šefa uveče i kaže, šefe, ja dajem otkaz. I šef kaže, što bre čoveče, pa ti si najbolji radnik bre na svetu. Ma kaže, ne mogu ja da radim. Ma da ću ti veću platu. Ma kaže, ma ne mogu ja da radim taj posao. I on kaže, pa zašto, objasni mi zašto pre nekada si radio bre, znaš, ono, u šumi, ne znam, pa ovo, i evo, danas mi kažeš, ne možeš. Pa kaže, znaš šta, lako je meni bilo prvi dan, ti mi kažeš, idi seci drvo, ja ne pitam ništa, samo sečem. Drugi dan kažeš, popravi, ja popravim. A ovo je posao sa krompirom, to ti je odluka za odlukom, za odlukom, za odlukom. Zaista, danas u našem svetu nije lako često, čini nam se da nije lako odlučivati, a mi odlučujemo u svakom trenutku. Neke odluke doživljavamo da su nam lakše i onda lakše odlučujemo. Kada doživimo neke odluke jako važne za naš život, tada obično odugovlačimo, a to je posljedica samo straha. U narednom videu govorit ću nešto o svom iskustvu i svom pogledu na to kako možemo biti više odlučni, kako da postanemo zaista odlučni, da se ne plašimo i da sa hrabrošću idemo kroz naš život. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro.